Snieg svud pada, zvona zvone, srce mlada, vesele se. To je vrijeme ljubavi i mira, sretan Božić svakome. Sretan Božić svakome, sretan Božić svakome. Sretan Božić svakome, sretan Božić. Reci Jasmina Bog. Jasmina Bog. Reci sretan Božić. Sretan Božić. Kad dođeš? Ćao! Na internet staviti, da. Evo, sad si zašutili. Pa zašutili smo zato što si ti... Da, da, mi pretjela reći. Da? Nešto reći, sad da mi nešto kaže. Evo, mi smo sad svi tu na broju. Ćao, Amerika! Ćao, Amerika! Jasmina, draga moja! Sretan ti Božić! Evo još jedan. I od mene sretan Božić. Ćao Zlato, idemo ručati, a ti, šta ćeš ti papati, ha? To mama brine jedno. Evo opet malo snimamo. A samo nas snimamo kad pijemo i kad jedemo. Kolače mogu. Nina, odi na kolače. I kavicu. Ne, tu će se pojaviti. Nećemo ti pokazati mese. Ne, tu će se pojaviti. Da vidi šta jedemo. Da vidi kolače naše. A pojeli smo i pačku, Nina. U, čekamo, čekamo. Slušaš ja. Sve je bilo fora da se sad upali tamo. Ajde, javi se već jednom, javi se, čekamo. Evo, ne nareže meso, fino. Evo, Nina, da si propustila. Zato ćemo kupit pršut kad dođeš ti. A svjetla gore ko u Betlehemu. Ovo je dobro što sad snimaš ovak da se vidi kak je to izgledalo prije nego što bude sređeno. Da, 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 da će biti. Celebrity. Kako provode Božište? Da li celebrity? Bjelovara. Koji nerade. Bjelu piću i dimu. Ajde pozdravi Seku, Cinzi. O, Seka. Jasminu pozdravi. A Seka. Ne. Sretan Božić.